Dobar dan, moje ime je Danica Vučenić, ovo je Kvaka 23. Da li je namera Uprave za pranje novca koja targetira 57 organizacija i pojedinaca kao sumnjive u kontekstu pranja novca i finansiranja terorizma da ispuni akcioni plan u borbi protiv pranja novca donet na osnovu strategije koja važi do 2024. godine ili se mehanizam zakona i institucije zloupotrebljavaju kako bi se kritičari vlasti proglasili neprijateljima ili teroristima, što smo u ostalom gledali uživo 1999. godine. Da li se uprava sama dosetila potencijalnih perača novca ili je neko sve smislio? Kako je moguće da niko ko je ovo osmislio nije predvideo kakve će odjeke da ima ova priča, pa ni to da će, na primjer, ambasada Sjedinjenih Američkih Država prvi put u poslednjih nekoliko godina eksplicitno reći da su Sjedinjene Države zabrinute zbog nečega što deluje kao selektivna istraga organizacijama civilnog društva i medijskim kućama, da pozivaju vladu da ispunjava svoju ustavnu i međunarodnu obavezu da štiti osnove slobode izražavanja, udruživanja i okupljama i da izbegava selektivnu primjenu zakona u cilju pritiska na nezavisne organizacije. Da li Beograd možda guši civilno društvo ili slobodu medija ili pokušava da poštuje zakon i akcione planove koje su prethodno usvojeni? Ovo je jedno od pitanja za mog gosta Branka Čečena, koji je direktor CINS-a, koji se zajedno sa svojom organizacijom nalazi na ovom spisku od 57 sumnjivih. Branko, dobar dan i hvala što si ovde. Dobar dan. I sad, koliko god da je, pre nego što čujemo šta kažu sagovornici Tamare Skroze, samo jedno pitanje. Koliko god da je duhovito ono što je Vukašin Obradović napisao, to je jadan je terorizam koji ja finansiram, ovo ne deluje kao šala, čini mi se. Ovo je ozbiljna stvar. Kada se nađeš na spisku na kom je potencijalno se nalaze ljudi i organizacije za koje institucije sumnjaju da imaju neke veze sa terorizmom, odnosno pranjem novca. Stvar je ozbiljna pravno, jer pokušajte vi da uđete u Ameriku, da dobijete neki dokument, grant ili tako nešto dok ste pod istragom za finansiranje terorizma ili pranje novca, pa ćete vidjeti koliko je pravno to ozbiljno. I ozbiljno je profesionalno, jer nakon godina borbe protiv pranja novca, protiv korupcije, protiv naravno finansiranja terorizma, mi smo puno istraživali trgovinu ljudima koja vrlo često finansira terorizam, vaša rođena država, koja očigledno pere gomile novca, upravo nas, borce protiv toga, istražuje za ovako nešto, to je duboko depresivno i veoma uvredljivo. Inače, jako mi je zanimljivo da mi snimamo ovu emisiju u danu kada je Darku Šariću izrečena presuda 9 godina zatvora zbog pranja novca stečenih preprodajom i ilegalnim transportom kokaina. Tako da, to je, da kako bih rekla, i sam si rekao, znam kad si gostovao na jednoj televiziji, ali mene sada stavljaju u isti rang sa Tako je. tim Tako je. To peračima je novca. jedini sudski proces za ozbiljnu sumu, za pranje novca ozbiljne sume, ali se dramatično razlikuje ta suma od najmanje milijardu evra koliko u jednom dokumentu crnogorske policije se procenjuje da Darko Šarić uložio u Srbiju. Da. I bit će ovo sve tema našeg razgovora, sada da čujemo šta kažu sagovornici Tamare Skroze. 37 organizacija i 20 pojedinaca našlo se na spisku onih čije će bankarske transakcije detaljno pročešljati Uprava za sprečavanje pranja novca kako bi se utvrdilo da li imaju veze sa finansiranjem terorizma ili pranjem novca. Polarizovana javnost reagovala je baš tako, polarizovano, ali sve strane pitaju se da li je ovo priprema za ruski scenarijo proizvodnje stranih agenata i otvoreni rat između vlasti i onih koji su se usudili da je kritikuju. Mnogo je rano da se kaže, jer za razliku od Srbije, Rusija je preduzela neke konkretne mere. Znači, praktično, Rusija je proizvela nove zakone protiv nevladinih organizacija i novinara. U Srbiji se još uvek zloupotrebljavaju postojeći zakon da se vrši pritisak. Mi već imamo od ranije slučajeve pritisaka ovog režima na ljude koji kritički razmišljaju i koji argumentovano kritikuju ovu vlast i to se sve radi nekako tačkasto, korak po korak. U Srbiji još uvek
to isto rade što u Rusiji, ali javno negiraju da to rade. To je razlika. U Rusiji su bar otvoreno doneli zakon za koji je rekao nevladine organizacije su, ako primaju novac iz inostranstva, su špijunske ispostave i tako dalje. Kod nas još uvek to rade, ali se pravdi. Znači, praktično to je kao jedan korak ipak pre. Ta strategija korak po korak, mic po mic je osmišljena kako bi se normalizovao pritisak na ove organizacije i kako bi se učinilo normalnim da ove organizacije ne rade u interesu Srbije i da je državni interes isto što i interes vlasti. Ukoliko vi kritikujete vlast, vi kritikujete državu i nacionalne interese. Poslovanje svih medija i nevladinih organizacija redovno se kontroliše, pa je ostalo nejasno zašto se tim podacima sada bavi Uprava za sprečavanje pranja novca, institucija koje novinari i aktivisti nisu baš uobičajeni klijenti. Obično to nije nešto što inicira sama uprava. Znači, siguran sam da nije u pitanju neka rutinska kontrola, kao što je uprava pre par dana saopštila. Ja sam siguran, na osnovu dokumenta koji sam vidio, sam slične vidio ranije, da praktično postoji neko iza. Znači, neko iza vodi neku istragu i taj neko je u stvari angažao upravu da pomogne toj istrazi. To može, najčešće je to obično neko tužiloštvo. Taj mehanizam redovne kontrole postoji, tako da ja zaista ne vidim da postoji neki razlog za posezanje vanrednim mehanizmima kontrole, kao što je Uprava za sprečavanje pranja novca. Uprava za sprečavanje pranja novca treba da prati krupne slučajeve pranja novca, organizovanog kriminala, a ne da se bavi organizacijama civilnog društva. Pored tužilaštva, to može, na primjer, biti i BIA. BIA takođe može od uprave tražiti da skuplja podatke. U ovom trenutku ne bi čudilo više da je u stvari tu BIA nego tužilaštvo, jer opet tužilaštvo ko vode istragu mora da postoji bar neka elementarna sumnja da se neko kriminal vrši. I potpuno mi je nevjerojatno da bilo koji tužilac može da misli da ona grupa nevladinih organizacija vrši pranje novca. Osnovi sumnje predstavljaju grupu indikacija, činjenica koji na posredan način ukazuju da neko pere novac ili finansira terorizam. Uprava je sačinila te indikatore i ja, gledajući te indikatore na njihovom sajtu, nigde ne mogu da vidim da postoji čak jedan jedini indikator koji ispunjava te uslove. Oni koji su se našli na spisku o kome se već danima priča nisu samo imena. Sve su to ljudi, porodice, sudbine, strahovi i zebnje na koje se čovek teško navikava koliko god ih puta doživeo. Nisam mogu prvi moment da verujem, jer jednostavno jako teško da poverujete da država sa svim svojim kapacitetima i sa problemima sa kojima se naša država i društvo suočava, sa velikim problemom organizovanog kriminala, količinom pranja novca, da se neko bavi sa mnom. I pogotovo što se to ponavlja, ja sam 2016. godine imao pretnje na mom automobilu ispisane, čuvaj se, pa su mi onda obili 2018. godine stan. Znači, na svake dve godine ja doživljavam neku vrstu pritiska, tako da ne možete da se osjećate prijatno, u svakom slučaju. Ovo konstantno traje u Srbiji 5, 6 i više godina. Mislim, mi smo pod ovakvim pritiscima i naše kolege iz drugih medija dosta dugo. Znači, setimo se šta je sve, šta su poreska inspekcija, šta je uradila Južnim vestima. Po čemu nije blaži slučaj od ovoga što sada ovo gledaju. Mi smo imali velikih problema sa BIA-om. Tako da praktično u Srbiji je to kao već svakodnevnica da praktično država koristi aparat sile da vrši pritisak i obračunava sa novinarima. Ljudi obični ne mogu da razumeju da ova država zapravo oteta, da je zarobljena država i da ona ne služi interesima građana, nego da služi interesima pojedinaca koji su trenutno na vlasti. I da vi, ukoliko vi kritikujete tu vlast, nalazite se na njihovoj meti. Kvaka 23, Branko Čečin, direktor CINS-a, je gost emisije. Branko, evo, čuli smo Stevu Dojčinovića i Predraga Petrovića iz Beogradskog centra za bezbednosnu politiku, ali ja bih počela, zapravo nastavila ono o čemu smo na početku govorili, a to je neki, kako da kažem, lični aspekt ove priče. Dakle, da li si u međuvremenu, pošto je ovaj spisak izašao, pošto imamo sada jako mnogo i međunarodnih reakcija i domaćih, i pošto se u medijima
podigla, da kažem, galama oko ove priče, da li si imao bilo kakve kontakte sa svojom bankom, sa bilo kim iz institucija, da se raspitaš o tome šta se dešava sa CINS-om i tvojom egzistencijom na toj listi? Dakle, da li je neko nešto tražio? Da li... Ne, nije niko ništa. Očekujemo, kako se zove, očekujemo da se to traži. Znači, su banke dužne to da urade kada državni organ to od njih zahteva. Nije to nama veliki problem, mi smo stalno pod revizijama i proverama i to je sasvim okej, generalno kada nije zlonamerno i kada ne predstavlja u najmanju ruku uništavanje naših resursa i resursa države na bespotrebne i bespredmetne istrage, osim ako nešto neko neće da nam namesti. Tako da, ja lično nemam šta, mislim, nemam računovođu, nemam dovoljno novca, nemam toliko novca da imam potrebu za računovođom, sam se brinam za te stvari, pa čim mi zatraže, dobit će se. A da li je tvojim kolegama u CINS-u i tebi lično padalo na pamet da ovako nešto može da se dogodi? Pa ne, u suštini. Postojao je trenutak u kojem je vlast puštala probne balone o mogućnosti da se uvede zakon sličan onom ruskom u kojem će sve organizacije koje primaju novac iz inostranstva imati status stranog agenta i biti izložene posebnim proverama i posebnim nekom setu zakona i pravila. U Rusiji je to tako koncipirano da je jednostavno ukinulo sve te organizacije. Mislim, oni jednostavno ne mogu da rade, a neki su, Bogom, izvršili u zatvoru zbog toga. A da li je ovo predkorak ka tome? Da li to tako razumeš? To sasvim može da bude. Ovo čemu je Predrag govorio u prilogu Tamarina. On je rekao korak po korak, mic po mic u strategiji da se dođe do te situacije. Pa hajde da vidimo. Prvo za sprečavanje pranja novca daje taj spisak, šalje taj spisak bankama i nakon toga tabloidi skaču i počne da nas kriminalizuju. I pišu da smo se uplašili, i to mnogo gorim jezikom od ovo koje ja koristim, jer smo perači para i finansijere terorizma. Šta je sledeći korak? Šta je sledeći logičan korak? A šta je? Pa ne znam, ovo izgleda kao pripremanje javnosti za neku akciju. Da li će ona biti legislativna ili će se prosto zloupotrebiti postojeći mehanizmi. I što je najironičnije, ovaj mehanizam je razvijan u dogovoru sa Europskom unijom, jer je to deo strategije protiv pranja novca i finansiranja terorizma Europske unije i svaka članica i one zemlje koje hoće da uđu su učestvovali u tome, razvijene strategije, formirano je telo i kako se zove, sad se ono zloupotrebljava protiv nas. A Bojana Selaković iz građanskih inicijativa je podsjetila da su nevladine organizacije, dakle upravo te koje su na spisku, učestvovale zajedno sa državnim organima u pravljenju te strategije i kreiranju mehanizma provere. Da dodamo još jednu ironičnu stvar. Još u novembru je Nacionalni konvent za Europsku uniju koji okuplja ove nevladine organizacije koje kroz taj kanal treba da sarađuju sa državom, su pokrenuli inicijativu da se revidira cela ta strategija i cela taj projekat, da ta borba protiv pranja novca finansiranja bi bilo zloupotrebljena protiv nevladinih organizacija jer je bilo jasno da su kanali na neki način otvoreni za to. Tako da niko nije preterano iznenađen, ali smo opet s druge strane, opet je zapanjujuće da je upravo ovaj mehanizam odobran i upravo protiv ovakvih organizacija. A šta je zapanjujuće u odabiranju tog mehanizma? Pretpostavljam da kada kažeš da je odobran ovaj mehanizam, da misliš na upotrebu zakona i državne institucije ili nešto drugo. Ne samo to, nego da protiv boraca za vladavinu prava, pa samim tim i protiv korupcije koja podrazumava i pranje para, kada vi koruptivno maznete 5 miliona evra, morate da ih operete, inače ne možete da ih koristite, je li tako? Znači ovdje se pere organizovani kriminal od kojih su neki postavljeni na javne funkcije, a optuženi su za ubistva. Imamo neverovatnu količinu organizovanog kriminala koja je totalno bez ikakve kontrole, jer niko od njih nije završio u zatvoru. Pa ministar finansija je pod sumnjom bio za pranje novca. Ne samo pod sumnjom, protiv njega vođena aktivna istraga i onda kad je SNS došao na vlast, ta istraga prestala. Tako da onda u 24 stana su očigledni, mislim, u nekretninama se pere novac najpre. U nekretninama i velikim državnim ugovorima, kao što je izgradnja autoputa. Ali ja sam malo ušla na sajt CINS-a da se podsjetim čime se CINS sve bavi. Ono što mi je upalo u oči, sem što piše na prvoj strani da se bavite istraživanjem korupcije, upravo pranja novca, organizovani krimin, sve što uz to ide,
Jedan tekst vaš iz 2016. godine gde ste pisali tada o Darku Šariću i upravo o tom novcu koji ulazi u legalne tokove, o čemu je ova današnja presuda govori, od šverca kokaina, konstatovali ste da u Srbiji, koja je tada na toj listi FATFA, za, sivoj listi za, kao zemlja koja je problematična kada je reč o pranju novca, da posluju 334 firme koje su na crnoj listi Evropske unije. To mi je upalo u oči. Zar nije zaočekivati da Uprava za pranje novca u organizacijama poput CINSA, u medijima, istraživačkim portalima, u organizacijama civilnog društva koje se time bave, vidi saveznike, a ne neprijatelje? Pa, osjetljivo je to malo. Čak i u vrlo uređenim zemljama policije ne vole baš da istraživački novinari otkriju nešto, jer to bio njihov posao. Znači, to nešto krupno, ali tako. Ali opet kada se otkrije... Ali imate isti cilj, valjda? Pa ne samo ili to. Ili sam ja naivna? Nego bez obzira što je to suštinski tako, ako ljudi to otkriju, policija onda čestita, tužilaštvo čestita, svi im se zahvale, podala im ordene. Nas kao da planiraju da teraju zatvor za te stvari, kao što se desio Aleksandru Obradoviću, koji je otkrio ne samo korupciju, nego i neverovatan sukob interesa ministra unutrašnjih poslova i njegovog pokojnog oca. On je izvršio u zatvoru, umesto da ministar da ostavku, a da njegov otac bude bar pod istragom. Ali da li je prenaglašena paralela? Ili u tome možemo da tražimo neku analogiju? Ja se sećam, i ti verovatno, i pretpostavljam oni koji nas slušaju i gledaju, većina, sećam se početka 90-ih, kada je, mi smo stalno u nekim spiskovima koji se s vremena na vreme ponavljaju, kada je Šešelj, upravo milje iz kog potiče Vučić i dosta ljudi Srpske napredne stranke, pravio spisak izdajnika, ako se sećaš, oni koji se ne prezivaju na Ić i oni koji se prezivaju na Ić, a podržavaju ove, pa spisak Hrvata iz Hrtkovaca. Pa 99. godine tri potpredsednika vlade, Bojić, Ratko Marković i Vojislav Šešelj, daju spisak stranih plaćenika, ciljnih plaćenika. Pa onda imamo zakon o informisanju, koji je takođe targetirao te medije koji su smatrani izdajničkim. Pa onda imamo taj zakon protiv terorizma u 2000. godini koji na jul predlaže i koji targetira otpor i nevladine organizacije. I sad, da li ima osnova da mi paralelo vučemo sa tim prethodnim periodima ili nema? Naravno da ima. Mislim, juče sam prošao pored trafike i video na naslovnoj strani jednog od tih tabloida, mislim da se, nije važno koji je, da oni, evo, objavljaju spisak američkih plaćenika. Znači, došli smo dotle odavno. Samo je pitanje početka legislativnog pritiska. Ova vlast je već donela, odnosno promenila nekoliko zakona koji su legalizovali njihovo inače kriminalno ponašanje, kao što je zakon o BIA, zakon o policiji, tako dalje i tako dalje. Više različitih zakona o javnim nabavkama, i to tako menjan, da se usklade sa onim što je bila njihova protivzakonita praksa koja je trajala 5-6 godina. Na kraju krajeva, predsednik ove zemlje po istraživanju eksperta za ustavno pravo svako jutro kad se probudi prekrši 44% ustava ove zemlje. Ako ustav nije svet, naravno. Znači, ok, provere su, pa ajde da kažemo, nemate osnov, nije po zakonu, ali mi smo čisti, pa hajde proveravajte. Prvo, neću da me proveravate jer sam čist. Mislim, ako imate razlog, super, dobrodošli. A ovako, nemojte mi trošiti vreme, energiju, para. Ali s druge strane, ako pogledam, šta je suština svega ovoga? Ako smo mi sada optuženi za celu ovu stvar, odjednom se sve otvara za nove vrste legislativnih napada. Koje? Pa recimo to da budemo proglašeni za strane agente, jel tako, i tako je propaganda o Soroševcima i ostalim plaćenicima traje već 8 godina. Ma da Soroš, Fond za otvoreno društvo, recimo nije na ovom spisku. Druga je to priča, kako se zove, nije na spisku, ali je u tabloidima svaki dan. Jeste. I botovi režima svaki dan napadaju Fundaciju za otvoreno društvo. Tako da je to jasno. To je isto kao Evropska unija. Mi kao idemo u Evropsku uniju, a provladini tabloidi uništavaju ideju o našem pridruženju Evropske unije. I sad, da li Stevan Dojčinović je to pomenuo u prilogu, koji kaže da on ne veruje da je sad direktor ove uprave sam seo pa smislio pa napisao taj spisak, pa kao, ajde sad da proveravamo.
On misli da neko stoji iza toga, da... Šta ti misliš? Takođe. Mislim da vršilac dužnosti, nemojmo direktora. Uh-huh. On je vršilac dužnosti kao što su svi ostali na javnim funkcijama vršilaci dužnosti, da bi ih se moglo maći, da bi ih se moglo uceniti. Uh-huh. Znači, osoba koja samo pristane na to, pošto je to protivzakonito stanje, vršilac dužnosti ne možeš biti duže od određenog perioda, ono su to godinama. Dakle, ako samo pristaneš na to, meni je jasno da tvoj plan nije da budeš nezavisna institucija koja nezavisno radi. To je jedna stvar. Druga stvar je, ako se tebi događa Beograd na vodi, to su milijarde, i da ne znamo ni vlasnike, ni količinu novca, ni promet, tako dalje. Ako niko je rušio. Tako je, ako to nije provereno za pranje para, ne mogu da ti verujem. Ako mi znamo da tužilaštvo nije nezavisno i da očigledno ne radi svoj posao, ako vidimo da deo sudija u našem sudstvu donosi, ne morate biti pravnik da vidite da su to neverovatne odluke, mi imamo razlog da se bojimo i obične provere. Nemamo razloga da verujemo ustanova, šta više, imamo dobre razloge da im uopšte ne verujemo. A ko bi mogao da stoji iza toga? Da, kad kažem sad da se ne pravimo toš, Aleksandar da li je Vučić. To hoću da pitam. Aleksandar Vučić je stvorio sistem u kojem ne sme da se trepne bez njegovog odobrenja. Ja sam duboko uveren u to. Mislim, znate šta? Predsedavajući tog tela za sprečavanje i tako dalje, ministar unutrašnjih poslova, ja, ne bi više stvarno. Ali, opet, jasno je ko ovde povlači. I hoću da kažem, ovo je bilo viđeno da napravi snažnu reakciju, ne samo civilnog društva, nego i međunarodne javnosti, i tako dalje, i tako dalje. Ako si se odlučio na to, teško ćeš to da uradiš bez da pitaš Aleksandra Vučića, da li da ti napravim problem ili da ti ne napravim problem. Ali šta on, upravo to sad pokušavam da racionalizujem, da li bi rekao da je ovo na neki način autogol ili nije? Nisam siguran, zato što ja zaista ne bih podcenjivao ovaj Vučić. S druge strane, mislim da šta god mi znali i predviđali o tome šta će se desiti u ovoj zemlji na jesen, da nismo ni blizu užasa koji nam se sprema. Mislim da je taj šareni balon o Balkanskom tigru i Srbiji u kojoj se divno živi sada već toliko daleko od zemlje i realnosti da svaka mala rupica može da bude veoma opasna za taj balon, može da prsne. Tako da mislim da se on hoće da se pobrine za ljude koji prave te rupice. Istraživačke novinare, te dosadne organizacije civilnog društva koje traže zakonitost, demokratičnost i vladavinu prava i takve stvari. Hoće da očisti sebi teren za nešto što izgleda kao period u kojem je pitanje da li se uopšte može ostati na vlasti. Pa sad, da, upravo to hoću, šta je onda tendencija ako u ovo kreće sa ovakvom vrlo oštrom reakcijom Amerike, koju u poslednjih nekoliko godina ja nisam videla ovako oštru reakciju nekog iz međunarodne zajednice, kao što je na ovo. Pa, dakle, šta je onda tendencija? Kuda ide taj proces? Možda čovjek proba pa da vidi kako će ići. Možda, možda on zna stvari koje mi ne znamo i znate kako, ja mislim da ovaj režim ne sme sebi da dozvoli ne da izgubi vlast, nego da se povuče za centimetar jedan. Zašto? Pa zato što je ovaj imao 24 stana, ona ima tetku, ovaj pravi Beograd na vodi, onaj autoput, ovaj ima 280 javnih nabavki dobio za jednu godinu, ispod njih je čitava struktura njihovih ljudi koji su sada već uspostavili na koruptivan način strašno čvrste pozicije, zaradili veliki novac koji će to braniti rukama i nogama. I sada je već to pitanje, kako vam kažem, ako odeš s vlasti i prestaneš da kontrolišeš ustanove, institucije koje treba ti istražuju i da te, kako se zove, ako si kriv, da te uhapse, evo, to više nije pitanje gubitka vlasti samo, to je pitanje gubitka slobode. E sad, ko se s kim zamerio, mislim, ljubav između organizovanog kriminala i ove vlasti je, ja mislim, nezabeleženo u Evropi. Ono. Jer, hoću kažem, siguran sam da je bilo i gorih situacija, ali su bile tajne, ovi ljudi to rade otvoreno. Mislim, nedavno je Krik pisao o kavačkom klanu i o tom uplivu u institucije. Tako je, ne samo to. Krik koji je takođe... Tako je, ne samo to, nego jedno je od organizacija ovde u Srbiji koje su sa kavačkim klanom, evo, savezu, oni su praktično zaštićeni. Vidimo da nikad niko od njih nije uhapšeno, su neki potpuno sitnih igrača. Ja? Da, ali ako se napravi taj, sada probamo da insistiram na racionalizacijima, da ne znam, možda nam pođe za rukom da racionalizujemo. Ako pogledamo taj spisak tih 57 organizacija i pojedinaca, među kojima su istraživački portali, organizacije koje se bave ljudskim pravima,
koje se bave ratnim zločinima, koje se bave raznim funkcionisanjem institucije itd. itd. Ako sad gledamo sve to, zaključak je, i to je bilo u javnosti, da je reč o pokušaju vlasti da ućutka ili zastraši one koje kritikuju. To je uglavnom neki generalni... Ja mislim da vlast nije toliko naivna da misli da može da nas ućutka ili da nas zastraši. Ona može da nas spreči da radimo. A da nas uplaši, ne može, jer toliko toga nam se dogodilo pa se nismo uplašili, da je to iluzija, je li tako? Mislim, lično ti ljudi su nam pretili ovim i onim, pa se nije desilo, na kraju su prestali. E sad, a da li je moguće ovaj scenariju, da je taj spisak koji je... Kad si ti saznao za taj spisak? Kad je objavljeno ili si saznao ranije? Ranije, ali ne mogu ti kažem. Dobro, nema veze. Znači, saznao si ranije. Da li je moguće da je taj spisak... da se nije računalo da će biti objavljen i da je zapravo želja bila da se prikupljaju informacije o svima vama kako bi se, kako je rekao Sloba Georgijev, one kasnije upotrebljavale zapravo po tabloidima za blaćenje tih organizacija. Možda, ali to bi bilo dosta naivno. Neverovatno što je sve procurelo ovde. Neverovatno. Znači, gotovo da se ništa krupno nije dogodilo, a ili da nije procurelo, ili da istraživački novi nisu uspeli da stave ruke na to. Tako da bi to bilo vrlo naivno. U isto vreme mislim da postoji ne samo da se skupljaju podaci o nama, nego se skupljaju podaci o građanima koji nama plaćaju privatnim donacijama. Da, da, da. Mislim, to se, naročito po unutrašnjosti, targetiranje ljudi koji podržavaju nas se odavno događa. Tako da, tu, što se tiče prikupljanja informacija, sad, znate kako? Jer još to je, to buni... 2017. godine Informi je objavio ne samo sadržaj računa Cinsa, Birne i Krika, nego su fotografisali monitor, display kompjutera, idioti, pa smo mi videli da to je interfejs Narodne banke Srbije. Narodna banka Srbije im je to dala. Pa, upravo... Razumete? Tako da nije to prvo prikupljanje. Imaju oni podatke, nisam baš siguran da... Pa zato je buni sve to. Dakle, ako nije cilj da se te organizacije targetiraju u javnosti kao neprijateljske, terorističke ili ne znam kakve, šta onda može biti? Dakle, da li je onda cilj ovo što si rekao na početku, da se kroz zakonski, da se nađe zakon, da se, ovo, i što govori Predrag, pa da se... Ja mislim da je to u pitanju. Mislim da je to u pitanju, mislim da je u pitanju priprema za to, ili barem stvaranje mogućnosti, pa ćemo videti da li ćemo ili nećemo. Ali to u mnogome onda menja kurs države u odnosu na Evropu, je li tako? U odnosu na put kojim ide. I... Kako ga menja? Pa kako ga ne menja? Pa mi to kao idemo u Evropu. Pa dobro, ali formalno. Mislim, ovo bi i formalizovalo da ne idemo. Pa mislim, nemam pojma kako oni to zamišljaju, ali hoću da kažem da je Evropska unija pristala na vrlo slične travestije u pogledu procesa pridruživanja, ispunjavanja akcijnih planova, na primer, kad se 23-ka tri puta menja, kad se 24-ka promeni, a onda je MUP spakuje u dubine web sajta, ti treba 9 klikova da dođeš na njega i tamo je na engleskom. Znaš, mi foliramo to, ali zapravo sabotiramo Evropu i neverovatno da Evropa i dalje podržava ovaj režim, ne samo deklarativno, nego i financijski i na svaki drugi način. Pomaže i nam, civilnom sektoru, pa... i podržava nas. Ali, ako ti nama daš 8 miliona, a državi daš 230 miliona svake godine i pustiš državu da nam radi to što nam radi, hoću kažem, hvala na podršci, verovatno ne bi postojali bez Evropske unije. Ali u isto vreme, nama se pomaže da stojimo na ledini na kojoj nas neko gađa kamenjem. I mi ćemo i dalje da dajemo hranu tom čoveku, ali ne baš oklop, samo kamenje. Ja, strašno. Tako da mislim da je kasno malo za tu intervenciju, mislim da je dobrodošla, želim je, želim da Evropska unija konačno kaže ovo nije demokratski postupak i ovo nije više demokratska zemlja, jer nije odavno. O, da. Pa dobro, ti glasovi se sad čuju iz Evropskog parlamenta, istini za volju. Evropski parlament je jedna od najslobodnijih institucija u istoriji svemira. Što je drugačije. Tako da to očekujemo od njih i Evropski parlament. Da, Evropska komisija također radi svoj posao, ali ona je jedan težak i trom mehanizam koji međutim radi, zaista radi. Kada ubacite izveštaje na početku tog mehanizma, on zaista izbaci neku reakciju na kraju. Ali usput ćemo zbog ovog interesa izbacimo ovo, zbog ovog ovo, zbog ovog ono i na kraju dobijemo zabrinutost. Mi prvi put imamo konkretnu reakciju Evropske komisije koja je fantastična, hoćemo sve informacije o ovome i o svim novim postupcima. To je prava reakcija. Ja sam jako zahvalan Evropskoj komisiji za takvu reakciju. Povodom ovog spiska. I sad moramo da završavamo polako, ali rekao si da isto kao i Predrag Petrović, da sumnjaš da je ovo korak, da je ovo strategija
ka nekoj zakonskoj regulativi koja bi mogla da nevladine organizacije faktički ukine i nezavisne portale. Međutim, Vučić je, govoreći o ovom slučaju, dosta minimizirao, ako se slažeš, celu tu priču. Rekao je da on je važno da civilni sektor bude jak i poštovan, zakon mora da važi za sve, ali je dodao da u pitanju DREK-a, NVO da su ugrožene i tako dalje, i da je to sve politika i da se će dobiti više novca ako su ugrožene. Ali imaš li utisak da je ova njegova reakcija znači kraj ove priče ili ne? Prvo, ja se nadam. Ja se nadam da jeste, zbog toga što nisam siguran šta je još preostalo u ovom društvu što može da jednog dana kaže ok, ovako treba da radi. Iskren da budem, čini mi se da opozicija ne razume kompleksnost pravog demokratskog civilnog društva. Mislim da razumeju kako ide biznis, mislim da razumeju kako idu budžeti, ali to kako funkcioniše društvo na društvenom nivou, na nivou tih institucija i šta tu radi civilni sektor, mislim da ni oni razumeju. Imaju dobru volju, ali ne kapiraju i nemaju motivaciju. E sad, ako mi nestanemo, a mislim, ne možeš ti da se obraniš od države. Ako država krene od tebe, zloupotrebna institucija, jedino može druga država te obrani tako što dođe ovde i kaže ovo vojska će da brani civilni sektor. To ne da ne, mislim, ne želim da se dogodi, radi da ćemo mirno da odemo. Ali kako se zove, mislim da bi to bio konačno opraštanje ove zemlje od bilo kakvog potencijalnog boljitka i progresa. I to je nešto što je strašno. Druga stvar je, ja ne drečim i ne govorim da predsednik dreči, iako se on ponaša neprihvatljivo, vrlo nepristojno i krajnje nefer prema nama. Ja ne drečim, ja govorim šta mislim i govorim to vrlo razumno i govorim to na osnovu nekog znanja koje sam prikupio baveći se godinama ovom i ovom stvari. Ja, tako da je dosta uvredljivo to da opet oni krenu u nas nečim krajnje skandaloznim, a on dođe veliki, veliki mesija i da kaže, svojom milošću ja ću da vas obranim. Nemoj, molim te, poštuj zakone, poštuj Ustav i ostavi nas na miru da radimo svoj posao kao što mi tebe ostavljamo radiš svoj, dok ne kršiš zakon i Ustav, što radiš svaki dan. Pa moram. Hvala što si bio gost emisije Kvaka 23. Čuli ste moj kolegu Branku Čečena, Branka Čečena iz CINS-a i emisiju Kvaka 23. Ponovo se vidimo za mesec dana u septembru. Prijatno.